Rijeka Gorica 2-0, odlična utakmica, odlično otvaranje sezone. Ivane, kako su dojmovi nakon prve tekme? Pa evo, mislim da smo odigrali jednu jako taktički dobru utakmicu. Sve kako smo se dogovorili, tako smo i odradili. Bili smo jako dobri u svim segmentima. Malo se još vidi da su noge teške, ali ekipa je stvarno dobro radila i eto, dobili smo utakmicu, najbitnije 3 boda. Tvoj pogodak nakon dugo vremena za prvu ekipu, pretpostavljam da si sretan zbog toga. Pa jesam, naravno, prošlo je već jako puno utakmica, tako da evo, presretan sam, a naravno da nije ovih dečki drugih, ne bi se ni taj pogodak desio. Nakon 268 dana povratak navijača na tribine, odlična atmosfera, jedan sasvim drugi ugađaj i jedan sasvim drugi nogomet. Naravno, da, no, nosili su nas od prve minute, stvarno, svaka čast svima koji su došli. Vidi se prošle zore da nam je to malo falilo, ali eto, uz njih je sve puno lakše. I već u četvrtak novi izazov, gostovanje na Malti, samo nekoliko rečenica o toj utakmici. Pa sigurno da neće biti lako. Imamo sad 4-5 dana da se dobro odmorimo, dobro pripremimo. Idemo naravno tamo napraviti što bolji rezultat, tako da nam bude što lakše na povratku u drugoj utakmici. Puno hvala, čestitke na pogodku, čestitke na pobjedu. Hvala vama.